vaš novi video. Mama nam je spremila neka iznenađenja. Pre nego da krenemo, ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal. Pa da vidimo šta sad imamo. Ajde. Ja sam kupila sve interesantne stvari koje sam našla na trafici. Ti si zabrala tu. I tu imamo neke morske sirene. Da. Koje su inače Ema i Gina vidjele na kanalu Arija Kids Channel. I onda sam ja to morala da im kupim. Bravo, Điđo. E sad tu kesu da ti otvorim, daj. Hajde da vidimo šta tu ima. Jao. Mama! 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 Hvala. Mam Ginino da otvorim. Ja. Izvoli, daj meni. Pa evo, što sam našla. Da. Wow! Znači, ovo je kolekcija od 12 Vojtica! sirena. Ovo je Vojtica! Tamo je Vojtica! Gina je dobila Stelu, A ja? a Ema je dobila Marijan. Medijan! Da. Čudno ime. Kako vam se sviđaju lutkice? Super, a mama, ali mislim da ovo menja boju. Pogledaj. Vidite, ovo je Ne znam, neka hajde da vidimo. Vojtica. Ovo je Vojtica, ima lijepu Vojtica. Pliva. Pliva sirena. Wow. Wow, ona menja boju. Stvarno je promenila boju repa. Da vidimo. Evo. A ne znam kako vrati svoj oblik. Pa verovatno kada se ohladi. A da li Gina je okupala svoju sirenu? Da. Pa on je tvoja sirena. Kada svetli. Ginina možda svetli u mraku. Hajde da vidim. Svetli u... Gina, tebi svetli. Kaži plivaj sirenice, plivaj. Pa da si. Ja ću da malo da ležem u vrućoj vodi. Ostavite te dve sirene, neka se malo okupaju u toj činici. Da vidimo šta još imamo tu. Imaš dve sirene. Jedno moja spiva. Marinu. Ovo se zove, mislim, Marinu. Sad ću ti da ti otvorim. Daj da ti otvorim pusti. Izvoli. Sad sam dobila. Mama, moja sirena se zove Marina. Da vidimo. Mislim da je Marina. Da je ovo? Sad ćemo da vidimo kako se zove Emina druga sirena sa ljubičastim repom. Ima litere. Maja. Zove se Maja. Ne, nije to Maja. Čekaj. Doris. Imam koja? Tvoja se zove Doris. A Gina? Ninfea. Vidi, ima lijepo, možete ovako. Ko je Marina? Aha, ti nisi kupila. Ovo je Marina. Da. Ja sam dobila. Inače, Uzela moje. Nisam. Evo ga tvoje. inače Doris je sirena sreće. Moja skena Tako je mi se čini. Moja skena je bila ova. A kako se zove ova moja? Evo, pored gajite su. Marijan. A Gina? Maja. Mojve mi se Maja. Stela. Stela. Joj, Gina. Pa Gina, baš ti je lijepa. Ej, ovo su moje sirene, a... Mama, a ovo se... Skroz je pobeleo rep. O,
Tvoje ima glitere. Da, tako je. I moje ima glitere. Moje ću malo da umijem. Ja tu malo umijem. I bude čisto lice. Tako. U redu, hajde da vidimo šta se još nalazi Ja ću staviti ovo koje mene boji. u toj korpi. Ovo su moje. I ovo je moja. Dobro, Gina, da vidimo šta još ima tamo dole. Wow! Ja nikad nisam vidjela veću lizalicu. Ja ne znam ovu da otvorim. Ovo neće da mi se otvori. Čekajte. Ja sam malo... Da li mogu da vam pomognem? Naravno. Evo, mama. Evo. Evo, Gina, evo. Što mi dođe? Predivna je sirina, evo postaje ljud. Moja sirina je plava, tako je. Izvoli, Emilija. Vidi, moja postaje kako je bilo. Moja još. Izvoli, Anđelina. Imam lizala. Mama, doji mi. Otvorila sam ti, možeš da skineš. Šta unutra ima? 8 lizalica. Da. Ja sam mislila da je jedno tako veliko. Ukidamo ovo. Ja ništa skinu. A kad... Ostavit ćemo to posle večere da jedemo. Može. Ode, uhvati ga, Gina. Bravo! Sada krećemo dalje. Da vidimo šta još ima. Hamburgeri. Vidim kakav je. Evo. Gina, gde je tvoj hamburger? Hoćeš da ti ga Meni je to bilo veoma interesantno kada sam videla na trafici. Gdje su prav? Obične gumene. Da pomognem? Da. Može Gina to sama. Predivno. Dobro, a ja sad mislim da još nešto ima u toj kući. Još malo pa ćemo popuniti album, jel da? Wow, baš sam mogu. Sad je umijeti. Gina si dalje igra sa sirenama. Gina je oduševljena sirenama i ne želi ništa drugo. Ema, ti uzmi tu. Šta vam se najviše dopalo? A meni se sireni dobro. Sireni gumene bombone. A tebi, Gina? Očigledno sirene. Pip, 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 piu, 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 piu. Inače, sve ovo možete kupiti na svakoj trafici. Iskreno, ja sam jedva pronašla te sirene jer su se munjevitom brzinom rasporedale. I malo sam razočarana. Stvarno sam mislila da je ovo veliko lizalo, ali koliko ja vidim, ova lizalica posle može da posluži kao kasica. A vi ste juče probali sa tatom da napravite kasicu prasicu.
I evo, ja sam sad kupila drugo. Evo, Gina, tvoj. Ima, to je mi ovo. Ne umem. Ja mislim da je to bilo sve za danas. Gumeno. Gumeno! Još ovo. Da, tražili ste novu vreću za igračke pošto ste onu prepunile. I možemo da kažemo drugari. Ako vam svidio video, lajkujte ga. Subscribe-ovati se na naš YouTube kanal. Kliknite zvonce notifikacije, a mi se družimo. I novi video svakog utorka i subota do 10 časova. Ako vam svidio video... Ćao drugari!